Jeste mi, moji dragi ljudi, a što mi činite, a što ja vas sve volim, niđe na svetu nikog ne volim toliko kao što vas volim, ja vas obožavam, majke mi moje mile. Ljudi, ja sam Johnny, ili ti Johnny s kanala Johnny Meda. Ljudi moji, došli smo do te neverovatne brojke od 2000 pratilaca. Ja ne znam šta da vam kažem, sem da vam se zahvaljujem od srca. Nemate pojma koliko to meni znači. Hvala svima, apsolutno hvala. Poštujem vas i ljubim i volim vas. Hvala vam od srca. Danas ide specijal za 2K. Pravimo, ili ti vi ste mi birali draft, ja sam vam ponudio 6 igrača, vi ste birali igrače, da vidimo šta ste vi to izabrali, ovo će biti teška, kupu salata, imate me razbito, ovo katastrof će biti, znaš šta ste sve izabrali, ja ne mogu vjerovat, znači ubili ste me totalno. I evo nas, dragi moji ljudi, u mojoj najdražoj propaloj igrici, poznatoj kao FIFA Mobile. Ja je toliko volim da je nisam igrao posljednjih 5 dana, ne mogu više ovaj toc. Glava me boli, čoveče, kad uđem u igricu, smorčina teška. Ali zato smo se danas okupili da mi vi izaberete tešku kupu salata, ovo će biti rendani kupus, ovo će biti teško, teško da ne kažem sranje. Uglavnom, prvo mi bira formaciju Speed Gaming, ili ti Ermin Eman, veliki pozdrav za njega, moj bratina, napunio je ne znam koliko godina, srećan ti rođendan, brate moj, da si mi živ i zdrav, dolazim ti ja na rođendan, spremi tortu. Uglavnom, on je od svih znači imao je ponudi 4-3-3, 4-3-3 holding, 3-4-3, 4-2-4-2, on od svega toga izabere 4-1-2-1-2. Pa da li si ti, sine, realan? Da li si ti, sine, normalan, čovječe? Najgoru formaciju koju ja ne znam, ja veze s tom formacijom nemam, ja ne znam da igram u toj formaciji da me ubiješ, ali hvala ti, brate, znači doći ću ti, ako sam pozvan na rođendan, doći ću ima da ti raznesem celu tortu, čovječe, koji si ti lik, ja ne mogu da verujem. Zatim na poziciji golmana, poziciju golmana me je biro brat Urke, koji kaže, uzmi, brate, pored brate, Uzmi Ramsdela, kako se već zove. Uzmi Ramsdela, znači Ramsdel je vrhunski čovek. Uzmi lepo ti Ramsdela, znači on, pored živog, znači živog, kepe čovek koji je strašan, znači kaže on uzmi Ramsdela, je Ramsdel mačka, znači kepa je živi, puži, ja sad moram da uzimam Ramsdela. Šalim se, brate, tu ti je Kasiljas, vidiš Kasiljasa i nećeš da uzmeš Kasiljas, uzmeš Ramsdela. Brate, Kasiljas je puma, mačka, tigar, brate, za Ramsdela. Ali dobro, ajde, izabro si Ramsdela, okej, golman, Premier Liga, bit će neki linkovi sigurno čim je Premier Liga. Onda, na poziciji prvog štopera, kaže Damir, bratina moj, imao je u ponudi brate Vidića, imao je Hermosa, sve živo, naravno on je, zato što je brat s Balkana i rekao je, brate, uzmi najboljeg branića na Balkanu, našu Vidaju, tako da uzimamo na poziciji štopera jednog jedinog Vidića, ništa bez brata Vidića, respekt za tebe Damire, velik pozdrav za tebe. U celom klipu volite, brat. Zatim, na poziciji drugog centralnog beka nam je biro naš brat Kaj Storovski, valjda sam pogodio, kaže, uzmi Harija Maguire-a. Zato što je u igri, zato što je ovako real life, ovako u stvarnom svetu katastrofa, jako je loš. U igri je makar dobar, znači on samo u igri može i da bude dobar. Ali brat ima 51 pace. Dao si mi lika koji ima 51 pace. Ali tu su Linkići, Ramsdale un Engleska, opa bato. Kako su sad pukli od Mađarske, kad je to bilo. Jao, majku rođena, još on uzneš ovaj njihov... Trener uvodi Harija Maguire-a, naš, kao on će nešto da uradi, beži, ja ne mogu, idemo dalje. Sljedeće što nam bira naš bratin Damjan, veliki pozdrav za Damjana, kaže uzmi šesticu, a na šestici je naravno naše balkansko čudovište, najbolji naš balkanski levi bek trenutno u igrici, Alinovski, bratina, veliki spot, pozdrav za Makedoniju, vo Makedonije i za Skoplje, sve vas sakam, sve vas soli, vaš Johnny, bratna.
Veliki pozdrav za sve. Onda na poziciji drugog right backa, moram ovom da gledam zato što mi je tu drugi telefon. Kaže Bogdan, uzmi Kafua, znači najbolji je igrač i retko se danas sviđa taj igrač. Ja mislim da je u pravu naš Bogdan legenda. Kaže, uzmi Kafua, Kafua je stvarno ikona i legenda, ja mislim da će tu pasti linkovi. El, tu padaju linkovi, vidi taj links, vidit će. Vidi gore linkovi, bre, za sad niste loše izabrali, sem Harija Maguire-a. Uglavnom, idemo dalje nam bira, kaže, na poziciji defanzivnog veznog, kaže, brat, ko ima bosansku zastavu, velik pozdrav za Bosnu, velik pozdrav za moje bosanci, sve vas volim. Kaže, brat, uzmi Rodrija, znači, pored Tonalija, 90, pored Ikonatea, kaže, on, uzmi ti Rodrija. Rodrija, perspektiva, Rodrija će biti odličan igrač, nemoj da nisu uzu Rodrija. Tako da mi, nažalost, uzimamo Rodrija koji ima 62 pace i sad FIFA neće da mi učitalje, FIFA ogromno sranje. Da li ovo realno? Puko server. Evo, vratili smo se glupavom i EU je pukao server, da bog im puklo nešto drugo, znači strašno, znači, ali evo, stavio sam Rodrija, ima linka, Premier Liga, dobro je, nije loše. Sljedeći naš bratina Veljo kaže ovako, Veljo, veliki pozdrav za Velju, kaže Veljo. Kaže Veljo, na poziciji LM, ili na poziciji left mida, uzmi jednog i jedinog Phila Fodena, tako da ćemo mi uzeti jednu ikonu, legendu Phila Fodena. Kako je čovjek lepo izabrao, znači svaka mu čast još iz Engleske, znači kaže on, uzmi Phila Fodena, bratino, veliki pozdrav za tebe, brate Veljo, kako si ovo odradio, svaka ti čast, legendo moja. Sljedeći je naš brat Laki koji kaže ovako, uzmi brate ti Sakicu, Saka je brate dobar igrač, mnogo se trudi, u prevodu ovo dalje što je napisao, kaže, brate, Arsenal je jedno veliko sranje od kluba, ništa nisu doveli, ništa nisu osvojili, apsolutno se slaže, vidjet ćemo kakve će ove sezone biti, brate, koliko linkova, da li je ovo moguće, sa svim linkovima su pogodili, gledaj ovo, sa svim linkovima su pogodili, neverovatno, svaka čast ljudi, hvala ti brate Laki, slažem se, Arsenal je kršina od kluba, pozdrav za sve navijače Arsenala, kako vas Laki proziva, ovo je strašno. Sljedeći nam bira naš bratina, kako se zove brate, Džanan, naš bratina Džanan koji kaže ovako, uzmi brate na Kema, znači biro je sve živo i kaže brate uzmi Pelegrinija, najbolji igrač serija, odmah ćemo da uzmemo Pelegrinija, znači Pelegrini je definitivno ikona, legenda, definitivno najbolji igrač lige serija, strašana kartica, tako da uzimamo njega, hvala Džanane brate moj. Sljedeći nam bira naš Petković koji kaže ovako, na prvog strajkera, lepo ti sine uzmi Diego Jotu, Jota je mlad, ima perspektivu, sjajan igrač, dobro, uzeli smo Diego Joticu, hvala ti puno, Diego Jota je stvarno dobar igrač, još je moj Liverpoola, čim biraš Liverpoolca, gotovo, brate, hvala ti puno. Znaš ti koliko ja volim igrači iz Liverpoola, znači kad vidite igrači iz Liverpoola, birajte igrači iz Liverpoola, odmah ćete dobiti pozdrav. Veliki pozdrav za natrag brata Petkovića, svaka mu čast. Sljedeći je naš prijatelj ili ti naš čovek koji je birao, Tina Željko koji nam je birao drugog strajkera koji je lupao od Kulina Bana, znači napisao ovoliku poruku, čoveče, 3,5 metra, isro se, i onda ga ja na kraju pitan, koga čoveče da uzmem? I onda on kaže, uzmi Vlahović, ali Vlahović možda sljedeći najbolji igrač na planeti. Šta vi mislite? Pišite u komentarima da li je naš Vlahović sljedeći najbolji igrač na planeti. Da li smo spojili sve linkove? Pogledaj ti te linkove. Znači, svi imaju linkove, sve Malinovski i Maguire. Svi imaju linkove, pa ja mislim da do sada, znači imamo i 100 kemistrija, do sada bolji draft u životu niste izabrali. U stvari, ovo je najbolji draft koji ste vi birali ikada. Hvala vam ljudi puno, valjda ćemo sad nešto da napravimo protiv nekog protivnika, ali bukvalno ovo je nešto najbolje što ste vi ikada do sad izabrali. Idemo u stvari niste izabrali sve, ja se izvinjavam, bože, klupa nam je ostala, ne idem u Division Rivals-e, ja se izvinjavam, 3 igrača na klupi ostalo, zašto ja lupam toliko?
Znači, na poziciji klupe je birao Micki, koji kaže, uzmi ti SMS-a, čovjek ima 96 karticu, ima nevjerojatne stace, brutalna kartica, još je plus srpčina, tri prsta za brata Mickija. Znači, na prvoj poziciji klupa je naš bratina SMS, znači strašni SMS, sljedeći je biro Veljko, Veljko kaže uzmi Genduzija zbog lige, njemu se sviđa ta liga, meni se na primjer ne sviđa ta liga, bože, francuska liga je onako bez veze, ali Genduzija je strašan igrač i ja volim kao Genduzija, kao ličnost, tako da treba ga prvo sad naći, evo pronašli smo ga, znači Genduzija je sasvim ono korektna kartica, fina kartica i naš brat Ensar nam je birao ovako Višću zato što je Balkanac i legenda, tako da i sviđa mu se, dopada mu se taj igrač, tako da moramo jednostavno da uzmemo Višću, Višća je kralj, ikona i legenda, tako da imamo čak sad i tri izmenice. Tako da hvala svim ljudima koji su učestvovali u ovom videu, naravno pravit ćemo još challenge, ako vi želite da učestvujete imate, Johnny, imate u Instagramu opisu videa pa se javite, pa učestvujte. Brate, bolji sastav u životu niste napravili, i klupa, i najbolji sastav, najbolje do sad ste iza, znači najbolje do sad ste birali, znači u životu bolje niste mogli da birate, svaka vam čast. Idemo sad na jednu jako, jako napornu, jako tešku utakmicu, moram skine naočar, ništa ne vidim s ovim naočarima, idem da se potrudim da iznominiram, znači da ih razbijemo, jer ste mi napravili takav tim, hvala vam svima, kakvu ekipu ste mi napravili, to je strašno, znači ubitačan tim, malo odbrana škripi, ali me koje. Čim kažem Harry Maguire, onda je gotovo, svima je sve jasno, ali nadam se da će Harry Maguire pokriti nešto u odbrani. Pogledajte te zlate momke, jao, i Rodri je na defanzivnom veznom, jao, nije dobro, i Rodri je na defanzivnom, ništa, pomerit ćemo mi ovaj naš facecam ovamo, Rodri je na defanzivnom veznom, to je dobro. Ne znam protiv koga igramo, ali ovaj ima nekog žotu. Ovaj, brate, ima Dinamo, ovaj mora da je iz Ukrajine. Ovaj ima viš koji, on je iz Ukrajine 100%, tu je Kafu, Kafu, Saka, Kafu i Saka lepo kombinuju. Polako ću mi tu da kombinujemo, nećemo da brzeljamo, znači Rodi ima dobar pas, Diego Žota. Žota je pokušao na Pelegrini, a nije lopta prošla, znači sad Rodri. Lopta je tamo kod Vela ima zanimljiv prolaz, ali nije uspio tamo da prođe, vraća loptu tu na Karaska, Karasko, Rodri je pored Karaska, Rodri, bravo Rodri, ali porazi ga tamo, Vidić i Karasko, Vidić dobar, kvalitetan, standardan, ali zašto mi ovoliko, šta se sad desilo, znači štekalo mi, Rodri je došao do lopte, Rodri tamo na Pelegrini, a Pelegrini lepo na Vlahovića, Vlahović, Pelegrini, šalji mu, molim te, lepa lopta tamo, proći će, prošao je Phil Foden, da li će lopta doći do njega, Foden se tamo bori za loptu, brži od njega, ne znam ko je to tamo bio, Van Dijk, sad Van Dijk s loptom, Van Dijk spušta tamo loptu na Kunu, a Kuna je pokušao neku dijagonalu bez veze, znači strašno loša dijagonala, tu je Harry Maguire, tu je Alinovski, Phil Foden, vidi Vlahović, Vlahović lopta kod Rodrija, igramo jako brzo i atraktivno, dobra lopta tamo na Pelegrinija, Pelegrini vraća nazad, prolazi tamo Kafu, strašno ovo dobro izgleda za sad, Kafu je pokušao neku dijagonalu, ali nije uspeo, lopta je tu kod Van Dijka, Zverčina izlazi tamo, Megui, ne znam koji je ovaj, lopta je tamo kod De Tomasa, jako brz, De Tomas, ne prolazi tamo nikog, ali tamo lopta kod Karaska, Karasko je definitivno najopasniji igrač ove ekipe, Karasko, De Tomas, Harry Maguire, ko je god je preručio Harija, Harry je bog. Harry Maguire, šta im radi ovaj Harry, ovaj nije normalan. Ja sam bukvalno ispljivo ekran. Harry Maguire, Vlahović, šalj loptu napred. Bože, zašto mi šteka uvek kad snimam, to mi nije jasno. Lopta je tamo dol, ne znam kod koga je lopta, tu je lopta McQueen, lopta Vela, izašao u aut, ne mogu da verujem, znači... On odmah uvodi Kylian Mbappé, to je jako zanimljivo, mi ćemo da uvedemo njega i ne znam koga je što imamo, mislim da nikog više neću uvoditi, mislim da nema to nikakvog smisla, mislio sam da Rodrija izvedem i sad mi nije napravio izmenu, gledaj ovo, Harry Maguire, tu je lopta kod Rodrija, Rodri, Alinovski, lepo za Phila Fodena. Dobro smo mi odigrali prvo poluvreme, zaista kvalitetno prvo poluvreme, domišljato, lepo, nismo imali ni jednu šansu, ni on imao ni jednu šansu, ali drugo poluvreme ćemo se potruditi stvarno da mu pokažemo čega smo napravljeni, kakav smo mi to tim i da smo zaista jako, jako kreativni u svakom smislu fudbala, u svakom smislu igre i da ste mi napravili do sad najbolji draft koji ste mogli da mi napravite. Ko je Gleško u primopredaji lopte? Izgleda, on je uveo i Salahinja, ali Foden tamo probija, ovo može biti opasno, Phil Foden je izuzetno brz, Phil Foden ubacit će tamo na Diego Žotu, Žotica nije skočan toliko,
Lopta je tamo kod Sakice, Sakica, smiruje Sakica, lepa lopta, tamo je Foden, Phil Foden, ovo je gol, jao, Foden, kako je ovo Phil Foden promašio, stvarno mi, zaista mi nije nimalo jasno, ovo nije trebao da bude promašaj, ni u jednom smislu, ništa, ući će više umjesto Fodena, Foden se izgleda dosta potrošio, ne igra onako kako ja hoću, inače Foden i Saka, ako mene pitate, najbolji igrač iz Premier Lige, najbolji, tu je Tavarnije, ima Tavarnije, brzonogog Tavarnije, Pellegrini, mi se za sad opasno branimo, lopta je tamo kod Tavarnije, lepo to, vla, jao, zašto Foden pravi faul, sudija ovo nije bio faul, ulazi Višće umjesto Foden, ovo će sad još biti zanimljivo, ovo će biti dodatno zanimljivo, ovo će biti taj aspekt koji će možda nam podići nešto, možda ćemo čak i dati gol, a možda ga i primimo, nikad se ne zna. To je sve fudbal, to je to, što da vam kažem. Lopta tamo, dobar centar, šut, ali lepo je tamo Linovski zagradio, Van Dijk, Linovski, Van Dijk u duelu. Brate, Linovski je, brate, tank za Van Dijka, pa nećeš, bre, Van Dijk. Ja mislim da ga je sad ovaj dobio po mudima i da ovaj ne može se pomeri. Harry Maguire radi posao, ja ne mogu da vjerujem. Pellegrini, lopta je tamo kod Pellegrini, a Pellegrini je brz. Pellegrini ne može sam, Pellegrini dobro tamo, je li to bio Harry Maguire? Dobro, kogod da je bilo Harija svakom čas, mislim da je, ne znam ko je bilo Harija. Harry Maguire je sad napravio grešku, Harry Maguire! Ko je bilo Harija? Kajmatkovski, brate moj, što je zbiro Harija? Kako je ovaj Harijik, ali najbolje da ste mi do sad napravili, ali nema veze, ja sam kriv što smo primili gol, ja ne znam da igram. Diego Jota, lopta je tamo kod Pellegrinija, Pellegrini spušta, iako ste jako lep sastav napravili, Sergej Milinković-Savić, lopta je kod Harija Maguirea, Alinovski s SMS, šalje mi SMS mi šalje, SMS, Harry Maguire, loptu tamo na Vlahovića, Vlahović pušta za SMS-a, lopta je tamo kod Diego Jote, Jota će da vrati, menjamo mi lepo tu stranu, Vlahović ulazi u sjajan dribling, Vlahović, unutra je Diego Jota, ovo možda bude opasno, Saka je na drugoj, Saka, jao, Saka, saknutim ti ga, kako si ovo mogo tako loše da uvatiš. Saka ga uhvatio na krivo i to mi je to, šta drugo da kažem, jao, 1-0. Nisam se ovo nadao, iako ste napravili nevjerovatno dobar draft. Bravo SMS, imamo još šanse, nemamo više šanse, šta da vam kažem. Hvala svim ljudima na gledanju, hvala svim ljudima na podršci, hvala vam ljudi, dragi moji ljudi, mnogo mi znači, hvala vam na subscriberima, hvala vam na svemu, nemate pojma koliko vas ja volim i pozdravljam. I to vam je to, do sad ste najbolji draft napravili, ako želite stavite like da napravimo, da nastavimo s ovim genijalnim serijalima. Hvala vam svima, čao, zdravo, vidimo se, ljubi vas, vaš brađoni.